Co ty? Cuci! Ludvika Srećkovizija! Ova manifestacija se organizuje već 4 godine za redom, jel tako? Recite nam nešto više o tome. Pa jeste, Srećkovizija je manifestacija koja se u Sušici organizuje već 4. godinu za redom, mada možda je pravilnije reći da ova manifestacija traje mnogo duže. Zapravo, mnoge generacije omladinaca u Sušici organizovale su sličnu manifestaciju i ona se tada zvala Lutrija. Tada se program svodi uglavnom na igre na sreću. Igre na sreću gde su nagrade bile uglavnom simbolične. I ja sam bio pripadao generaciji omladinaca koja je takođe u Sušici organizovala ovu manifestaciju u takvom obliku. Imamo lepe uspomene od tada i zato smo odlučili da ovu manifestaciju oživimo i ponovo pokrenemo, s obzirom da posle dešavanja koja su se desila na Kosovu i Metohiji, svima dobro poznata, nekih 10 godina ova manifestacija nije organizovana. I mi smo pre 4 godine odlučili da krenemo, napravili smo prve korake, napravili prvu novu Lutriju, to jest Srećkoviziju. Imate li podršku za ovakav vid delatnosti? Veoma značajnu podršku imamo od opštine Gračanica, koja je verovatno prepoznala ovu manifestaciju kao nešto što je jako potrebno narodu na ovim prostorima, jer je zabavnog karaktera, a smeh nam je svima potreban. Šta predstavlja ovo promotivno veče koje će se održati 12. u Gračanici u Domu kulture? Pa, promotivno veče organizujemo sa ciljem da širu javnost upoznamo sa programom Srećkovizije i u sklopu programa koji planiramo za promotivno veče bit će prikazana većina video, humorističkih video snimaka koje smo mi napravili u produkciji Srećkovizije u proteklih 3 godine od kad postoji Srećkovizija. Ovom prilikom pogledat ćemo jedan od najnovijih humorističkih video snimaka koje će biti prikazani na samo veče Srećkovizije 21. januara u osnovnoj školi Sveti Sava u Sušici. Tako da pozivam sve kojima se ovaj video snimak imalo dopadne da dođu, da pogledaju i ostale snimke i da učestvuju u nagradnoj igri Srećkovizije. Znaš što sam vas zvao? Čekam poziv od Deri Keš Kredite iz banke, pa sam vas zvao da mi budete žiranti. Pa, može, nije problem. Dete, daj te kompire da časti tata. Ostavi to, zvoni telefon, ostavite kompire. Molim. Dobar dan. Da, ja sam. Izvolite. Dobro. Da. Čekajte malo, gospođo. Kako mi ne trebaju žiranti? Kakav mi je to povoljan kredit bez žirante? Čekajte, ja sam tražio kredit gde ima žiranti. Taj kredit hoću. Jeste. I sad ti mi kažeš meni ne treba mi žiranti. Ama ja te... Jel znate vi, gospođo, šta je danas najtraženija roba u Gračanici? Nema da me zezate. Nije zejtin, nego žiranti. Pa ne mislite valjda da ću ja da otplaćujem taj kredit?